Hoću da se zahvalim vama, vaše preosveštenstvo. Iako ste bili izloženi i poruzi i napadima, na tome što ste vredno, marljivo i dostojanstveno štitili naš narod svih ovih godina i decenija, na jednom od područja na kojem to nije lako, na kojem to nije nimalo jednostavno. I mogu vama, verni narode srpski, da kažem, kad god bih dolazio u Bujanovac, Vranje, Preševo, bilo gde na jug Srbije, na teritoriju Vranjske eparhije, uvek bi vladika Pahomije tražio nešto, ali ne za sebe. Čak ne često ni za crkvu, ali uvek tražio da pomognemo vama, poštovani narode, poštovani građani, da vi dobijete neku fabriku više, da vi dobijete nešto novca više. I slaba nam je država bila. Danas nismo mi prevelike, nismo mi previše jaki, ali smo iz dana u dan sve snažniji i sve jači. I uz vašu podršku i pomoć, uz vašu snagu, uz vašu veru, uveren sam da će Srbija iz dana u dan da snaži i da bude sve jača. Molim vas da ostanete na svojim ognjištima, molim vas da nam čuvate Pčinju, da nam čuvate Jablanicu, da nam čuvate ono gde su naše svetinje, a mi ćemo vam pomoći na sve moguće načine. Hvala vam vaša svetosti zbog toga što brinete o vaskolikom srpskom rodu. Hvala vama, vaše preosveštenstvo, hvala vama, uvažene vladike, na svemu što činite za naš narod, ma gde on da živi. Hvala vama, ruski prijatelji, što ste i danas ovde u Pčinji sa nama. A ja vas molim da nam vi svojom verom i verom u to da postoje ljudi koji nisu podaničkog duha, već slobodarskog srpskog duha, da nam pomognete da prebrodimo teškoće i probleme koji su pred nama. Oni su politički, oni se tiču Kosova i Metohije, da nam pomognete da zajedno iz toga izađemo. I hoću da se zahvalim i predsedavajućeg predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku, što i danas sa nama, što mu nije bilo teško da dođe do Niša, pa od Niša opet da dolazi do Vranja i Pčinje, da bismo na svakom prazniku koji je važan za bilo koji deo srpskog naroda bili zajedno i pokazali u kakvim su odnosima Republika Srbija i Republika Srpska. Hvala vam još jedan put na veličanstvenom ordenu. Veliki pozdrav za naš narod ovde. Uradit ćemo još mnogo toga. Bićete zadovoljni, vaše preosveštenstvo. Hvala na veličanstvenom ordenu. I za kraj, jedino što mogu da kažem, to je da nam je jedinstvo srpskog naroda važnije i potrebnije nego ikada. Nismo slabi kao što smo bili. Nismo ni onako jaki koliko bismo voleli da budemo. Ali ćemo biti mnogo snažniji nego što smo ikada bili ako budemo ujedinjeni. Hvala vam najlepše. Živela Srbija!